Jeste. A strašno je ono što ja ovdje vidim, gospodine. Šta vidite, šta? Šta, svaki put nešto novo. Kad god upadnem, ja doživim šok. Pa vi nemojte upadati. Lepo, brate, kucajte. Vi niste u svojoj spavaćoj sobi, a ni u njenoj. Upadat ću kad god hoću i to bez kucanja. Nemojte da vičete na njega. Molim? Zato što na pacijente nije dozvoljeno da se viče zato. Još si ti mlada da me učiš, sestro. Na pacijente dozvoljeno vikati ako je ovako razmažen kao ovaj pekmez ovdje, ako radi protiv svoga sopstvenog zdravlja. Ali nije dozvoljeno ovo. Pipati ga, šašoljiti, drpati, uzbuđivati i uzloupotrebljavati njegovu inferiornu poziciju. Jasno? Je to jasno? Jasno. Šta vi hoćete od nje? Hoću da vam momentalno ispusti tu ruku. On mene drži za ruku, a ne ja njega. Jeste, ja nju držim. Hoću da obrišete te suzetu, užasno razmazanu šminku i da mi dođete u sobu. Da vam kažem, ovo uopšte nije ono što vi mislite da jeste. Kad mi dođete u sobu, onda ćete čuti šta ja mislim. Violeta, šta je? Kreći! Kakav pekmez? O kakvom pekmezu priča ova opet? Koga ne? Molim te, nemoj da se uzbuđeš.